Postoji ožiljak koji boli. Ne znam da li više briti kada je sutom ili jutro. Postoji jedna uspomena koja mi sna budi. Onda gledam u nebo tražeći zvezde u koje sam nekada gledala. Naprežući sluh da čujem šta šapuću krošnje drveća, čujem samo uzdahe. Voda je protekla. Nepogrešivo. Sakatili smo se. Zabijali noževe jednu drugu. Danju i noću, ležeći u mraku, kre zaboravljenih tela. Svako je govorio za sebe kao da žvaćemo led. Vama se obraćam, sudije. Vidite li nebo, ružu, pticu da gnezdo svija? Ja sam ubica. Oruđe za klesanje reči. Mogu da iskujem reč jaču od zrna. Velike su nepravde, a nemam dovoljno vremena.